Dobrodošli, poštovani gledalci. Vi gledate novo izdanje emisije Showbiz. Petak, 21 čas. Nov termin. Udobno se smestite. Naša večerašnja gošća je atraktivna starleta koja je nakon pobede u realitiju donela odluku da postane milionerka. Njena stravična priča zakovala je gledalce za ekrane, a onda je proglašena prevarantom i manipulatorkom. Cure, ja nemam dečka. Casting je otvoren. Da li ti zaista ne možeš da preboliš Stefana i Karića? Stvarno, kad pogledam malo, svi bivši su mi propali. Stabilan mora da bude. Iz Zlatnog kaveza u novi kavez, reality. Lice je transformisala jer su je ismevali tokom detinjstva, a svoje komplekse izlečila je u operacionoj sali. Promijenila sam grudi, usta više nemam uopće, nos sam smanjila, uradila sam malo samo te konturice i to je to. Nešto spec. Prava zavodnica uplovila je u mnoge ljubavne afere sa tajkunima i biznismenima u potrazi za pravom ljubavi. Nisam imala oca pored sebe i zato sam uvijek gledala malo starije muškarce. Ali opet sad kad pogledam, stari muškarci meni prijaju zato što su oni već ostvareni. Ne govorim o starijim muškarcima, 60 godina govorim o muškarcima. Da, pazi, što pričaš, da će Slavica da reaguje odmah. To su muškarci od 35 pa do nekih 45. Nekada gladna, a sada otvara biznis u Dubaju. Prvi put kod nas u show blizu. Da. Znaš da muzeš kravu? Kad znam. Svarno? A ne, ko šta iz muze pije? Sram vas bilo! Kažu da žene sijaju kada su srećne u ljubavi, ali i kada teraju i nad bivšima. A ona večeras sija. Nikad nisam bila izbačena iz kluba i nikad nikom nisam razbila čašu od glavu. Kako ga duvam? Pripremite se za roller coaster emocija reality pobednice Ive Grgurić. Ostanite uz nas. Dobro večer, poštovani gledalci. Ova nedelja se toliko odužila, a nama je mnogo drago što se gledamo u novom terminu, petkom u 21 čas. Nekako svi smo kući ili se spremamo za izlazak ili smo se vratili odnekle, pa onako tamanica vreme. Ja mislim da i vama mnogo više odgovara, sudeći po gledanosti, definitivno da. Kad smo već kod toga, želeli bismo da vam se zahvalimo, zato što po posljednjim statistikama brojimo milionske preglede na društvenim mrežama pogotovo. I Showbiz je jedna od najgledanijih emisija na Hype televiziji. Što se tiče našeg večerašnjeg gošće, vi ste već u najavi videli o čemu je reč i o kome se radi. Ona večeras sija. Iva Grgurić. Hvala. Prvi put u Showbizu. Vrlo rado viđen gost Hype televizije, generalno. Tako je. Hvala vam na tome. Tako, ne postoji emisija u kojoj nisi bila. Evo sad konačno došao red na Showbiz. Hvala Bogu, da. Da. Napokon smo se uskladile. Napokon da se uskladimo. Izgledaš prelepo, a naši gledalci su videli da u najavi smo rekli da devojka sija, kao što ti sijaš večeras, je kada je zaljubljena ili kada tera inat bivšem dečku. U kojoj ste ti fazi? Pa ja sam u fazi jednoj i drugoj. Teram inat, definitivno zaljubljena jesam u sebe možda. Zato i teram inat. Znači inat? Inat, da. Ja mislim da je inat mnogo jači. O, jeste. Najlepše smo kad se inatimo. Jej, oj da. E, da vidiš kako mi je lepo. Vidim kako sijaš i ti također. Nego, mi smo punom parom. Baš prema što će ti da dođeš, otvorilo se nebo. Ja kažem, evo je Iva stiže u Showbiz. Samo što nisu sekire pale. Ja mogu da verujem. Lijepo vrijeme, odjednom samo haos. To je to. Da li je to istina da gde god se pojaviš ti napraviš neki lom? Pa, ko to kaže? Svi. Svi? Ja stvarno. Pa dobro, to je istina. I mislim da je to sve samo do neke harizme. Tako da ja vjerujem da i vi kad se pojavite negdje napravite lom. Prvo radite ovdje u studiju, a onda gdje god se pojavite. Ono što moramo da primetimo je da stvarno izgledaš fantastično. Mnogi su komentari, Iva se transformisala, ne liči na sebe, blablabla, truć, truć. Da li ti smatraš da je to ulaganje u sebe ili bežanje od kompleksa? Ne, definitivno nije bježanje od kompleksa u mom slučaju. Mislim da je to ulaganje u sebe i mislim da je ulaganje u sebe najbolja investicija. Pa bilo to neki na fizički način ili na psihički. Svakako mislim da to treba tu napraviti nekakav balans i da treba biti jednog i drugog. Ali da, definitivno da se jesam promijenila i moje skromno mišljenje je da sam se promijenila na puno, puno bolje. Da, zato što mnogi kažu ja vidio lice, vidio usta, ali ti meni izgledaš sasvim prelepo. Pa,
Stvarno? Baš ništa ni preterano, a ništa ni ono da kažeš, pa baš lepo. Da, i to ali je velika razlika u odnosu na to, tvoje prvo pojavljivanje na televiziji. Da, to. Da, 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 to je, to je, to je. To jeste bila poenta. Da, to je. Uvijek je poenta da, vjerojatno, da se izgledamo bolje. Samo neko malo zna da ono izađe iz okvira i da pretjera i onda to ne izgleda baš dobro. Osjet je to dobar doktor. Eš, bravo, jeste. Kad smo u toga kasnije ćemo imati, nešto smo ti spremili da nam ocenjuješ, ja baš me zanima kako ćete gledati. Ajmo još. Jo, da, i blizazov, ja, ostanite definitivno. Ostanite definitivno uz nas, jer ja, ja ne znam. Šta ste pripremile? Spremite se za haos. Ja vidim da ćemo opet biti viralni. Da. Ema, ne vredi. Da. Ne vredi, a mi se čak i ne trudimo. Da. Šta sam htjela da te pitam, malo pa si rekla da je to kad se pojaviš negde, uglavnom zavisi od harizme. A opet kažeš, uložila se u fizički izgled. Da li ti misliš da to je vezano? Kako tipa, ne? Na primjer, kako ti možeš da zračiš tom nekom energijom seksi bilom ako ti smatraš sebe ružnom ili ako ti se ne dopada tvoj nos ili to? Naravno, to je sve vezano. Naravno, sve je to vezano. Znači, kada radiš na sebi, u nekom fizičkom smislu, treniraš, dobro izgledaš, napraviš se dobru kosu, središ se, našminkaš se, odrediš neku korekciju, ti sam sebi tako sam sebe zadovoljavaš i normalno da ćeš jačati, bit ćeš onako samozadovoljavajuć i normalno da će ta harizma se više i više da raste i naravno da ćeš onda da tako i utječeš na druge ljude i da nekako zračiš. To je sve povezano jedno sa drugim. Ja, na primjer, prije imala sam uvijek tu harizmu, ali kako sam došla ovdje u Beograd i kako sam bila tamo gdje sam bila i pobjedila i poslije toga sam toliko ono se katapultirala i onda sam još odradila sve ovo da nekako sada... Da, nekako kao da te to vinulo zapravo u nebesa da kreneš dalje. Također, našo najavi, rekli smo da ti po izlasku iz realitija i pobjede rekla si da si definitivno donala odluku da postaneš milionerka. Da li uspeoš? Da li si na dobrom putu bar? Hvala Bogu, jesam, da. Da. Ali opet to govorim i svugdje, to govorim da je to samo ta moć privlačnosti. Znači, kako ti razmišljaš, takav će ti stvarno biti život. To ima ovaj, to je definitivno, to je činjenica. I ja sam i u zadruzi sam razmišljala da bi voljela da pobjedim, ali ti odmah to staviš, pobjedit ćeš. I samo razmišljaš da ti to kao da već imaš i kao da si ti to već uspjela i to se stvarno tako dogodilo. Da, da, da. Ali su tako i negativna strana ima. I negativno, naravno. Ako ti razmišljaš negativno, ako ti želiš nekome nešto da se toj osobi desi, desit će se tebi. Možda ne to isto, ali nešto puno gore. Nisam se čula sa jednim bivšim 3 godine i razmišljam, rođendan mi je za 2 dana i razmišljam kako bi bilo dobro da mi pošalje poruku da ga vidim opet. Za 2 dana šalje mi poruka. Nije mi poslao poruku 3 godine, znači koja ono, vjerojatnost. I pošalje mi poruku sretan rođendan i malo u dopisivanje i vidimo se. Znači sve što poželiš, sve ti se može ostvariti, ali mislim da to trebaš stvarno da budeš dobra osoba i dosta sigurno se neće dobre stvari dešavati lošim ljudima. Pa da, jeste, ali ako imaš, ali ako imaš bes i nemaš lepu emociju, onda je malo teže. Da, ali čekaj, priznaj da si, sigurno sam pregledala story. Da, ne. Čačkala? Ne, nema Instagram. Nema nisi čačkala kao pregledaš story? Nema Instagrama, ne. Pa kao greška, slučajno sam poslala poruku. Ne, to ne radim. U mom slučaju je blokiran. Ne radim to. Za mene je to trošenje mog vremena. Da gledam profile bivših momaka ili da gledam listam storije. Meni je to trošenje vremena. A i tužno je. Pa jeste. I nekako se ja osjećam jadno da ja sam njemu gledam. Ne, to nego svi baš nekako propadnu. Da, bravo i to. A meni bude lepo. Joj, to se upravo. Jer stvarno kad pogledam malo, svi bivši su mi propali. Mukice, da, propili se narkomani na ulici ili tako nešto. Znaš, baš je greota. Ja sam gledala u svojoj emisiji i rekla, baš mi je drago. A znaš, ono, greota mi je, a šta da se radi, takav je život, tako gledaš jednostavno putem. Nemoš sve, da. Da, da. Dobro, tebe je publika upoznala kao nekog koja je prvenstveno jako iskrena. Da. Ponekad je tvoja iskrenost tebe i koštala, da se ne lažemo, zato što ti nekako kada odlučiš da budeš iskrena, onako kada kažeš, sad ću da mu ga dam, nekako nemaš filtere. Nemam i to mi je nekako, da li je to dobro ili loše, uspostavilo se da je dobro i tako se vodim i vani u realnom svijetu. Znači, ja nemam kočnicu. Ja kad ti kažem nešto, reći ću ti o detalje, ne moraš ni da me pitaš ili da se trudiš da nešto saznaš, samo me pita, ja ću ti reći do detalja. Zato što nekako svi mi griješimo. I ako slažem, onda mi je
teže mi je da zapamtim šta sam slagala. Sada sam to da kažem, ja ne mogu da se setim šta sam rekla. E, upravo. I onda mi je bolje da ja kažem i kako je, tako je bilo, evo vam sve, ja i sad opletite, a sad, to bi se onda još više... Da, pa onda još gore kad te uhvatim. E, i to. Pa onda taj blan. Znači, gledaj, rekla sam sve, tako je bilo, a i sad. Svi mi griješimo, neko manje, neko više i bitno je da izučemo iz svih tih grešaka pouku. Tako je. E. Da, jest. Ali koliko te je koštala tvoja istina? Generalno u životu. Pa sada, da, sada ne želim ni za čim, zato što kasnije se uspostavi, možda ti u tom trenutku misliš da si pogriješio s tom iskrenošću, a kasnije kad se sve slegne, sagledaš da je to bila najbolja opcija. I da će uvijek iskrenost i istina biti najbolja opcija. Tako kažu neka verovanja su i, kao što kažu naši stari, je da u tom trenutku kao Bog najbolje zna šta je najbolje za tebe. E sad, ako se ne slažeš u tom trenutku, vidjet ćeš, sačekaj pa ćeš vidjeti zašto je to najbolje za tebe. E pa, da li je ulazak u reality bio dobro za tebe? Je. Opet kažem, u tom trenutku sam mislila dok sam bila tamo da uopće nije dobar potez, ali kako se sve to odvilo i sve te situacije koje su bile tamo za mene katastrofalne, za koje ja uopće nisam navikla da toliko ljudi napadaju nekoga i da je to toliko stresno i da je mentalno te stvarno dovede do ruba. Na kraju je to zapravo i dobro, zato što osoba koja je izložena svim tim situacijama kad izađe van puno je jača. Puno je jača, da je psihički zrelija je i šta god da ti se desi poslije toga vani, spremam se na sve. Pa ili si jača ili si... E, ili si jača ili završiš na terapiji. To sam se htjela da kažem. Reality učesnicima svi nekako kažu kad izađeš, ojačaš, budeš stena, prošao si kroz pakao. I onda moje pitanje, jel vam to svima kažu psihijatri? Da, vjerojatno to govore i oni u UFS-u odjeljenju. Sad sam stena, sad sam jak. Terapija! Bukvalno sam... A sada dremkica. Ja sam ko stijena, ja sam jak, ja sam bila z***i. Kad smo kod toga, ti generalno komentara. Ti si stvarno bila, bukvalno su te razapali sa komentarima. Od fizičkog izgleda do prošlosti, do s kim si u vezi, svašto nešto. Znači nije postojala sfera, ja mislim... Ne, no gledi sve, da. Da, sve su nekako džudore je išlo onako na osudu. Ja sam razmišljala dosta o tome, kad sam čitala, na primjer, komentare o tebi i to, gde god gostuješ, uvek ima dosta hejt komentara. Uglavnom je sada na osnovu fizičkog izgleda. Ima dosta ljudi koji te hvale, tvoja podrška. Stvarno imaš veliku. Da, hvala i hvala im, putem se hvala. Ali hejteri uglavnom na te fizičke izglede. I onda ja se da razmišljam, čekajte ljudi, ako ste vi nju razapeli, a ti si tipa imala taj neki, ti si to nazvala deformitet, pa zar ne mislite da ste donekle vi krivi to što je ona želi da se osjeća bolje i da nema to nešto što je smeta? Oni su te pogurali da ti odlučiš da se promeniš, da konačno poradiš. Da, generalno bi to trebalo da bude motivacija i stvarno ljudima treba da bude motivacija, ali vidiš, to nije bila motivacija za mene. U smislu kad su mi rekli, jedna osoba je govorila da imam zube kao krokodil. Više nisu znali za što da se hvataju. Krokodil, to mi je poznato. Mislim da su nazve tako nazvali. E, vidiš. A, na primjer, ja nisam zbog toga promijenila zube. Ja stvarno znala da ću da si uradim lijepi osmih. Bilo to prije te osobe ili kada ću ja to napraviti. Ja sam htjela stvarno da radim na sebi, ali nisam ja to napravila zbog tih ljudi koji su me stvarno komentari ne dotiču. Ti znaš da ja kada napravim nekakav intervju uopće ne odlazim dole da gledam komentare, nego meni podrška slika i kaže vidi koliko su ljudi odvratni. Ali ti sad kad mene pogledaš, da li je vama vjerodostojno to sve što ljudi pišu u komentarima? Ne, iskreno, ja znam koliko si ti radila intervencija, ali ti meni izgledaš prirodnije od nas dve. A nas dve smo radile samo usne. Dobar doktor, mogu da ti kažem da stvarno svakom čast, mislim gledaj, ja stvarno, ja sam promijenila... Ajde reci, šta si radila? Ajde, u redu mi idem. Promijenila sam grudi, doduše imala sam malo problem s njima, to znate da sam prevelika stavila pa sam ih smanjila. Usta više nemam uopće, ja sam shvatila što su veća usta, to je stvarno ružnije, ono u prvom ti je planu. To sam isto maknela hialuron, nos sam smanjila, u principu nos je meni izgledao doduše i donekle i okej. Uradila sam malo samo te konturice i blefaroplastiku i to je to. I to je to kao nabrala od desna. Da. I to je to. Ček. Što više? Nešto spec.
Ali mi ne fora što se ja prodam i na svoj račun. E, a zato si ti, to je ono što je zapravo kupilo publiku na početku kad se ti pojavila, jer ti si bila prirodna. E. Bila si opuštena i bila si ti. To je i smisao realiteta. Ti budeš tamo ono što jesi, ne sada da dođu već sa planom, naprave plan izvana, pa dođu unutra i misle da će oni sad... Još pre karantina. Pa misle da su ljudi idioti, razumiješ, kao da oni će pas na tu priču. Pa ne možeš, fake se vidi iz aviona. Uvijek se vidio i vidjet će se i tako ono. A kada pričamo o kešu, koliko si keša dala na operaciji? Koliko sam keša dala? Mm-hmm. Iskreno? Mm-hmm. Ništa. Što ništa, bre? Pa ništa. Kompenzacija? Pa naravno. Majke. Pa gledaj, ja sam dobra štekara. Ja svoj novac držim sa strane. Ja sve što zaradim stavljam sa strane. Jer ja sam bik u horoskopu i nama je jako bitna sigurnost. I onda sve što zaradim... Tu i to je moja sigurnost. Zato ja ne moram da ovisim ni o jednom muškarcu. To je meni najbitnije. Uh-huh. Uvijek cijeli život, znaš, kad sam bila mlađa, uvijek te i dan danas ti govore imaš nekog sponzora, imaš nekog sponzora. E, brate, nemam. Ja sam sam svoj sponzor. Imam sebe, zarađujem sama svoj novac i stavljam sa strane da mogu da platim stan u kojem ja želim da živim, da mogu da platim auto, da mogu da platim večere, ručkove, da izlazim sama sa drugaricom, da ne sedim u muškom društvu, da im plate račun. I tako to ide. Tako da mislim da je najbitnije da si neovisan. Jel, čim tako, ovisiš o nekom, izgubiš karakter, stav, svoju osobnost. Dostojanstvo. Dostojanstvo, bravo. A neke stvari stvarno nemaju cijene. Nema kompenzacije za dostojanstvo. Nema kompenzacije za obraz. Putem kablovskih operatera širom Balkana. U Srbiji putem MTS kablovske na kanalu 146. Možda niste znali, ali vlasnik i direktor najveće produkcijske kuće na Balkanu, Saša Mirković, dobitnik je nagrade Beogradski pobednik. Naše glavno oružje je ljubav i prave vrednosti. Prijave za reality imanje šaljite na imanje@highproduction.net. Šta još planiraš od operacije da uradiš? Pa više ništa. Više stvarno od operacije ništa. Ne znam da se zubi smatraju kao operacija. Pa kao intervencija. Pa korekcija. Pa eto, to nije onda operacija. Ali ništa više ne planiraš? Ništa više, ne. Stvarno nemam više. Nemam više da nešto popravim na bolje. Ne, stvarno nemam. Najbolje je. Samo bi, onda bi pogriješila, a ne grešim. Da, kad ideš i previše, onda će onda postane ružno. Mislim da to krene kao i da je neka, ajmo reći, kao druga neka. Znaš, kreneš i onda da. Tako je, posebno ako ti je to dostupno. Kao meni, na primjer, onda se gledaš, da mogu gledaš malo ovo, ali mislim da u svemu treba imati kočnicu. I mera. Tako i u ovoj meri, bravo. Yes. Da. Isto što je važilo za tebe, a to je, ovdje da krenemo sad i sa tom pričom, a to je i ti muškarci. Znaš, već to si bila sa nekim muškarcima koji su biznismeni, koji imaju novca, a opet imaš svoj dinar. Da li je baš zato si sa tim biznismenima, zato što ste na istoj razini, ili ti je potreban muškarac bio u tom trenutku? Pa gledaj, generalno ti je uvijek potrebna muška ruka. Ja, nažalost, nisam imala oca pored sebe i uvijek sam gledala da sam tu malo, imam taj nekakav, imam tu neku falinku i zato sam uvijek gledala malo starije muškarce. Ali opet sad kad pogledam, stariji muškarci meni prijaju zato što su oni već ostvareni. Ne govorim o starijim muškarcima, 60 godina govorim o muškarcima. Da, pazi što pričaš, će Slavica da reaguje odmah. Tako je, to su, to su muškarci od 35 pa do nekih 45. Da 50, ne bude, ja sam kriva što sam davala. To. Tako da mislim da je to, ti muškarcima ni mogu parirati. Ovo sve ispod, oni još moraju da se ostvare i njima ide, muškarcima ide malo to, duže im traje. Visok crn, mršav, znači neko vitak, ili plav, nagruvan tetovaž? Znam, malo sam te sad zeznula jer ti je bio drugu kombinaciju koju bi ja, ali ajde da te čujem. Visok, crn, zgodan. Zgodan, ili, sportista. Dobro. Ili nizak. Atleta, ili niži, plav, nabildovan. Visok, tetovaž. Visok. Pa ja imam 1,78 m. Čao. Pa šta, kaže Janis. Njen dečko prvo nije plav, nego smeć. Ja ne pričam konkretno. Prvo cure, ja nemam dečka. Devojka nema dečka. I sad smo saznali da Iva Gregorić nema dečka. Šta je bilo sa dečkom? Casting je otvoren. Prijavite se. Kako već kod castinga, prijavite se za reality imanje koje počinje u septembru. Jedva čekam da to počne. Moram da pratim. Znaš da mu uzeš kravu? Znam. Svarno?
A ne može, ne može. Mora unutra palac. Mi smo naučile da je ona unutra palac. Evo, možemo da idemo sa Ivom nazad da snijamo, ne da idemo da muzimo krave. Kako misliš tome? Može, ajde. I da vidimo ko će više da izmuze. Ko šta izmuze pije? Okay, šta vam je smeta? To si ti rekla. Dobro zna. Sram vas bilo. Kada si ide dobro? Sram vas bi bilo. Vaša prljava mašta mene ne dotiče. Da se vratimo na castinga. Šta je bilo sa dečkom? Šta se dogodilo? Bila je velika ljubav, bila je priča o bebi, o venčanju, sve to portali su prenosili. A u kojoj? Samo da se vratim, retrospektivo, u kojoj? Sa Nemanjom pričam. Aha, Nemanja i ja smo sad u top odnosima drugarske. I to tako treba da ostane. Pa nekako, znaš šta, u dvije godine mi traje svaka veza. Dvije godine, ne može manje. A nekako u tih dvije godine vidiš da li neko ti je ono, da li neko ti u potpunosti odgovara? Znaš, ja imam već 31 godinu. On je malo mlađi i onda on ima još vremena i ja malo nemam vremena, pa nekako tu, ali u suštini... Da, malo se meni žuri. Ali u suštini oboje smo bili stvarno jako, jako skladan i dobar par, bez ikakvih svađa, bez inata, bez nekih nesuglasica, tako da smo bili idealan par, samo eto, neke stvari se još nisu poklopile. I to je to, ali sad smo stvarno u jakom dobrim odnosima. A to nije bila ljubav, iskreno ti kažeš. Nego, evo, baš sam danas bila na frizuri prije vas, sredim i neka žena, numerolog, baš je sedjela pored mene, i kaže ona, pričala je s nekom drugom ženom, kaže ona, ljubav, prava ljubav je kad se svađaš sa partnerom. Ja je ovako gledam, peram kosu sad, ona pored mene, rekao, što si rekla? Kaže ona, kad se svađaš, je rekao, ne, to uopće nije ljubav. Prava ljubav je kad apsolutno nema svađi, kad se vi upotpunjujete. Kliknete. U redu je ono, gdje je daljinski što si mi ovako ostavio na jastučici, to je u redu. To su sve male, ali nek svađa, ne mora da mi odvali šamar, ja kažem, ja, ti mene voliš. Da, to je ljubav. Daj, molim te još jednom. Kako on tebe ne voli, ma nekako ne, razbio me bre čoveče, razbio me. Kako me ne voli, obožava me, polomio mi je ruku, izbio mi je ovaj jedinicu. Zato što ti radila zube? Daj. Ko te vole najviše? Pa to je prštalo od ljubavi. Ne, ali ja sam konkretno mislila na taj moment da se s nekim ostane prijatelj nakon veze. Pa moguće, ako smo oboje zreli, ako nas je prošlo, moguće da ostanemo. Ne sad prijatelji, da smo mi, da se mi viđamo i to. Pa okej smo. Da, okej smo. Ne idemo mi sad da, ne znam, da idemo da šetamo kiriče skupaj. To ne možemo. Zato što još uvijek ima... Još uvijek ima nečega. Ima varnice. Varnice, da. Zato ja kažem blok je. To i onda ne gledaš, ne vidiš, ne postoji doviđenje. Ma i nađeš način. Ili ti eto, pomisliš pa ti dođe ispred, prošeta ti tu. Tu ti prošeta, pomisliš na njegu. Koji je to fora sa dolaženjem ispred zgrade? Znači, u proteklih, evo da kažem, 5-6 godina, svaki s kim sam bila, dolazim ispred zgrade. Pa zato što znam više, to tu sigurno zateče. Pa nije on lud. Pa ja sam više na hajpu nego. Čekaj, recimo, da pozoveš gore onda. Nas nekako gledaju, publika nam je raznovrsna i stvarno dosta ljudi nas gleda. Što ja volim da kažem od 7 do 77, ali neću da kažem 77, moja spomaća se na ljudi koji ima 80, baka koja gleda svaku, tako da mnogi nas gledaju. Tako je. Znači ne mogu da kažem od 7 do 77, izvini spomaću. Trebala si da reći od 0 do 100. Da. Za one devojke, na primjer, i žene koje žele da odrade neke korekcije, ti si, na primjer, isprobala dosta toga dok nisi našla šta ti je kao odgovara šta. Koja je operacija ili neka korekcija da kažeš gubljenje vremena i kao nemojte da bacite para na to? Da se ti pokajala ili da nije bilo efekta uopšte? Pa evo, iskreno ću sada kažem, to je temporal lift. Temporal lift je kao podizanje ovih kao kapaka. Pa to se opusti svakako. Pa to se opusti. Ja sam bila oduševljena prvih 3 mjeseca. Dok mi se ni sve vratilo nazad, tako da djevojke... A onda ti nekako bude još gore, kad si vidjela kako je pre bilo, pa onda... Pa je upravo to. Delo ti kao da je sad niže. Nema, nema, dok vjerojatno se ta medicina još ne poboljša, nemojte ići to raditi. Iako ja sam tu napravila grešku, ja kad sam to napravila, ja sam toliko bila oduševljena, sam ja stvarno davala ljudima savjete da urade to isto, jer vidim rezultat. I sada, kada me pitaju, onda više ne znam šta da im kažem i ona će sigurno pogriješiti. Možda je to do moje kože, ne mogu da kažem. Možda nekom će stajati više, možda ima deblju kožu, možda je to bolje napravljeno. Dok evo, meni stvarno sve se vratilo. Da, znači to bi rekla ne. Skroz, to bi rekla ne.
Što se tiče nosa, nos definitivno da, zato što je to centralni dio lica i to stvarno, ako je dobro odrađen i kod stvarno dobro kvalitetnog doktora, može stvarno da promijeni cjelokupan izgled. Mislim da je to mene najviše promijenilo. Ja mislim. Isto kao Maja Marinković, nos. Tako je i ne bi se vjerovalo li kosa. Kosa može osobu promijeniti totalno. Ja sam bila plava sa izbojhanom kosom. Isto, odvratno. Po popucalom, morala muku sam učiti. Iako čak i meni izgledalo i dobro plavo, ja sam stvarno vodila brigu njoj. Ali kako sam se prebacila u smeđe, to je totalno druga žena. Tako da, eto, neko ne bi... kao da dobiješ inako. Da. I istina je da su crnke vatrene. Da? Da, definitivno. Da dobiješ neku energiju. Vazi, ne mogu da zamislim plavušem, ostane to ovako. Mislim da je plavuša, ali nekako sam ja ispala skroz iz tog fazona. I šta, onda se povukla i sestru, jel? Da. A ja rekla neću nikad i eto. Pa moraš. Moraš. Moraš počekati sve fazu, da više te nešto govora. Zato nisi imala paž kratki, ja jesam. Stvarno, bila se nekad različita? Ne bi verovala. Ono što je isto, što me zanima, jeste da li su postale neke komplikacije? Gde si se uplašila da li će to tako da ostane, da li će to prođe, da li je došlo do nekih takvih komplikacija? Pa će, ne bi verovala da ne. Nisam imala komplikaciju, jedina komplikacija je ta bila, mislim komplikacija, nije se ništa desilo u operaciji, ali jedino mi je to bilo sa grudima. Nisi bila zadovoljna? Nisam bila zadovoljna. A da izbričeš, sad probudila si se i vidjela si? Pa ne, nisam tad vidjela, nego tek vidiš nakon mjesec, dva da nemam prirodni razmak, nego su toliki bili impotenti da su bili onako spojeni. Podigla se koža zapravo? Bukvalno se podigla se koža zato što su bili baš velike i ja sam gore uska. I onda sam morala to da stavljam manje. Kako lekar nije to video? Pa, mislim da nije doduše ni kod njega greška, zato što na njegovom stolu, dok je on to gledao, izgledao je sve dobro. Da, dok ja ležim, to izgleda dobro. Da. Ali nakon nekog vremena kad se to sve spustilo, onda smo shvatili da je premal džep za veliki implantant. I bukvalno sad ja mogu da budem doktorica. Nema uopće razmaka. Onda sam morala malo čekati neko vrijeme da to sve da ne bude odmah operacija za operacijom. I sad mislim da sam u skladu sa svojim tijelom. Vidimo. Skini se, dobro, same smo, sad mogu. Da, sad možemo. Reci mi, koja operacija te najviše bolela? Grudi. Grudi, jel? Da. To stvarno boli. Uf. Vjeruj mi, mislim da nema potrebe. Sad je in kad su male. Da. Sad gledaš to. In kad su male. Sad je in kad su male. Mogu se da kažeš kad su prirodne, da ne bude baš kad su male. Pa dobro, kad su prirodne, izvinite, tako sam ja imala kad sam bila mala. I onda su mi govorili da ne bi znali gdje mi predio zadnje sam dalje nosila. A, odvalite se meni koža do ovde. Joj, hitno. Pa ćemo da raširimo studio. I onako od septembra kreće novi studij, samo da vam najrem kreće ludilo. Onako od septembra stavljamo grudi. Da, stavljamo... Ne. Biće ludilo. Kad smo već kod ove teme, sad ide onaj deo koje su. Imaš da nam oceniš od 1 do 5. Dobro. Ali sad želim da upališ svoj onaj... Lampić. Onu lampicu, kao onaj surovi mode. Okej, ovo smo izupali. Evo, jesno. Dobro. Znači, od 1 do 5. Nos, Dragane Mitar. Ne sviđa mi se. 7 puta sam ga operirala, iskreno mi se ne sviđa. I koliko god puta da ga operiraš, nos može biti samo gori, ne može biti bolje. Ljudi to ne svača, tu su svi krvni sudovi i ona, nažalost, je... Kako se sprčka? To je to. Sprčka se, to je to. Režu ga i te krvne sudove sijeku i nekako... Više tu nema krvnih sudova i nekako se sprčka i izgleda baš ne sviđa mi se. Nažalost mi se ne sviđa. Ali ako nastavi, bit će sve gori. Bolje neka se zaustavi tu. Da, od 1 do 5? Ili... 1? 1. Dobro. Češ ti sljedeći? Guza Maja Marinković. Pa... Moje mišljenje je da je napravljena stvarno loša. Ali baš loša. Ja ne znam da li je doktor stavio njoj implantante za guzu ili za grudi. Jer ono kada Maja se sagne, to ispadne ovako dvije lopte, kao da mu implantante stavi ovdje, nabo ovdje. Ali to je nekako sa strane. Sa strane, ali i baš se vidi implantant. Da, baš se vidi. Sad, da li je to zbog to što ona nema? Ma ne, nego je loše urađeno. Da. Baš je loše. I baš izgleda neprirodno. Neprirodno izgleda. Meni se to iskreno ne sviđa. Pa i kad sam ja imala loše grudi, svi su komentirali šta je sad. Sad mogu ja malo da komentiram. Ne sviđa mi se i to. Da. Pa dobro, imaš pravo da se ne sviđa. Jedan. Jedan. Da. I posljednja, kapci Žane Omnije. Ovako? Da. I ne možete... E, to je to. Ajde, gledaj dole. Uradi to i gledaj dole.
E da, ona tako je zove. Tako? Da. Ma ne, pa to je onda isto jedan. Mora se da bude usklađeno. To je onda isto strašno. A mislim da će se njoj to, ako je sad nedavno, vjerojatno je sad nedavno to. Pa opustit će se vjerojatno i onda će biti normalno, da. Ona se odstavi zapravo za rezervu, da ima više vremena u stvari sa tim. Tako, ona je da je zategla do ovde, pa kad bude se opustila tamo za 5 godina, staće na isto. Zato se ne savjetuje da vezuje rep. Aha. Ajmo u kontru, sad me zanima. Od prirodnih devojaka sa javne scene, ko smatraš da bi trebalo da se operiše? Malo ih je! Nema! A sada ih je malo. Čekaj, samo malo. Ne postoji. Ma postoji, pa vi ste prirode. Dobre, evo šta bi ti uradila na nama dvema? Kod vas? Grudi, brate. Pa tako je, pitajte me grudi. Guzu. Ne bi guzu, nemoj, to je riskantno dosta. Pa da, ali kad gledaš što nam s Milanom Taratom, komentari su dole, ali... Digni mi čelo. Ostavila kući guzu, kaže. Dobar je botoks. Dobro. Ništa, samo grudi, to je to. Ali lijepa broj. Kad kaže ekspert, šta da vam kaže? Slavice, učuti. Slavica je naša omiljena hejterka. Danas smo imali Slavica. Ali Slavica ne zna da se naša mama priključila na Instagram, da sad je bila na Facebooku. Tako da, Slavice, što si pričala, pričala si. Au, gotova je. Sad si gotova. Kad smo kod toga, koliko tvoja porodica utiče na tvoj društveni život, javni život? Moja porodica? Pa nikako ne utječe. Ne? Ne, nikako. Apsolutno nemaju dodirnih tačaka sa... Otkako imam 19 godina. Ništa? Apsolutno ništa. Moja majka, sad dolazim, moram da je pokupim posle emisije, ali to je čisto ono, nikada ona meni nije govorila što bi ja trebala da uradim. Mislim da najbolja škola je nekako škola, nije toliko ni diploma, svaka čast akademskih građanima, svaka čast na tome, ali mislim da je život... najbolja škola i naravno svi ljudi s kojima se ti tokom života susreli da od njih učiš samo dobre stvari, a na lošima lekcije. E pa da, to jeste. To je lepo razmišljanje. I jako je bitno ne znam odvojiti u rečenici. Jako bitno. Da. To je jako bitno. A sad za mozak ovo je drugačije. Da, kad smo već kod odvajanja ne znam i tako tih... obrazovanja, neobrazovanja i tako dalje, da se mi vratimo na reality učesnike. Znaš što mene zanima? Kod reality učesnika, konkretno. Ti si izjavila baš u intervju, mislim da je baš bilo za hype. Jeste, za hype je bio intervju. Samo se oglašala za hype. Ti si rekla, evo sad ću da te citiram, da Anneli Ahmić lažira trudnoću i da ćemo uskoro gledati lažiranje i gubitka bebe. Da. Da. Ti stojiš iza toga. To je tvoj stav, tako? Pa mislim, to je moje mišljenje, iskreno, da. Ja mislim da će to tako biti, pa evo sad pričaju da definitivno neće... Rojiti. Da, zadržati dijete. Nekako mi sve mi tako... Ide u tom smjeru. Ide mi u tom smjeru. Nekako mi nisu... Da, nije ide. Nisu mi vjerodosni, nije mi to. Ne osjetim da je to stvarno tako. Znaš, jel ne bi ono, on isto mislim da zna da ona nije trudna, zato je toliko i vrijeđa, zato mu se ona toliko gadi ili zna da je fejk. Koliko si ti bila svjesna reality igara oko sebe, tokom svog učešća? Ma nisam uopće bila svjesna. Toliko si zbunjen unutra i ne možeš ti... Vi, gledaoci, mogu da znaju šta svi radimo, ali ja ne mogu da budem u 5 prostorija odjednom. Tako da nisam svjesna ako ja stojam u kuhinji koji meni iza leđa pakuje nešto negde dalje. Ne misli na ljubavne odnose. A na ljubavne odnose... Pa pošto smo svi mi fokusirani samo bili u mojoj sezoni na to, doduše i budeš svjesna ko šta radi. Naprimjer, ja sam bila svjesna koje su bile namjere Stefana. Ja sam shvatila da to s njegove strane je preusiljeno i nije bilo iskreno, već da to neko drugi ga navodi ka nečemu. I onda mi je to, Stefan je okej, dečko, ali i stvarno mi se tad, imala sam simpatijice samo prema njemu. Ali sam videla da to nije iskreno, nije bilo baš od srca, znaš. A koga je navodio? Pa ne znam, on najbolje zna, ja ne znam koga je navodio. Ali svi pričaju izvana, ljudi, gledaoci su pričali da ga je neko navodio i da je imao navođenje od strane nekoga. Da, da. Tako da...
Ajde da se, to sam htjela malo kasnije da pređemo to, ali kad se već pomenula da završimo i tu temu, nama je Stefan Karić gostovao ovde i konkretno je bila situacija da smo pitali kada je se dogodio incident sa Šabijom, sa Natašom Šabijom. Ti si dala intervju, bio neki grupni intervju, ti si rekla da je on bio agresivan i da si ti prepoznala tu neku agresivu i prema tebi. Da, da, da. E, i on je tada rekao da obično nasilnici su njega proglasili nasilnikom. Mislim, on nije imenovao, ali ti si u tom momentu bila jedina njegova bivša devojka koja se oglasila. On misli da sam ja nasilnica. Pa on je ovako, ja sveću da te otkrijemo, neće se Stefan ljutiti, ali dobro, doduše to je bilo u emisiji možda da pogledaš. On je rekao, ne mogu o meni da pričaju kao neki koji su izbačeni iz kluba jer su svom dečku lomili glavu, čaše i ne znam još šta sve. I sada, u tom momentu ti si jedina bivša devojka o kojoj je on pričao. Da, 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 da se oglasila po pitanju Šabije. Jer pitanje je bilo, mnogi bivše devojke tvoje su se oglasile na tu temu, ono je rekao, jedna devojka. Da. Pa gledaj, ja ne znam za tu situaciju, da sam ja nekome lomila čašu od glavu. Da si bila izbačena iz kluba. I da sam izbačena od kluba. Tu situaciju stvarno ne znam, sigurno da je bilo neke situacije gde sam se možda osvađala s nekim, ali ne znam to. Morala si bila baš pijena pa se ne sjećaš. Moguće, ali da sam, nikad nisam bila izbačena iz kluba i nikad nikome nisam razbila čašu od glavu u svom životu. Ali da sam možda se s nekim ovako malo zakačila, to je moguće, ali da ovo ne. Ali što se njega tiče, ja sam nemam problem nikakav s njim, nego ja govorim iz svog vlastitog iskustva kako sam se ja osjećala u zadruzi. To svi znaju, pa ne može meni on da me napada, da mi se unosi u facu. Nažalost je on takav. I to moraš da se pomiriš i da snosi posljedice za to. Meni se njegov stav nije sviđao, ja sam bila uplašena i ja njemu kažem da se slikamo za Božić. On meni, što da se slikamo tamo, počne da lomi, udara, jer je popio. Tako da ne može on da govori nekome kada popije da mora paziti šta radimo. Jer on je taj koji je prvi agresivan i koji je na televiziji bio agresivan. Da. Pa i van televizije. Pored toga, u tom gostovanju, on je također rekao da ti njega ne možeš zapravo da preboliš. Da li ti zaista ne možeš da preboliš Stefana i Karića? On je rekao da ti kao uvek i dalje imaš emocije prema. Pa dobro, to vjerojatno govori kako bi sebi dao na značaju. Jel stvarno bi, svako bi sebi dao na značaju kada bi rekao da Iva Grgurić ne može nekoga preboliti. E pa to je rekao. Rekao je takva riba da bude ostavljena jer sam ja nju ostavio. Pa jeste. Ako će to njemu značiti, ako će njemu to dići ego, samo nastaje da misliš tako. Da. A što se tiče Filipa Đukića, i to je bila priča da je to velika ljubav bila. Šta je pravi razlog vašeg raskida, s obzirom da su bile razne spekulacije da Filip ne mogao ti isprati u tom poslu, pa onda, aha, a koji je posao Ive Grgurić? Koji je pravi razlog? Prevelike različitosti. Moja ambicija nije se mogla nositi sa njegovom nezrelošću. I to. I da je, što se tiče nekih stvari, bio malo ograničen. Znači, njegova ludost nije se mogla nositi s mojom smiranošću. Ja ne mogu da budem sa osobom koja je previše djetinjasta, a on i u tim godinama je dosta nezreo. I prosto smo bili dvije različite osobe. Dvije različite osobe koje su se stvarno, onako, ajmo reći, dobro slagale u smislu samo tom nekom ljubavnom. Kad shvatiš da to sve je prolazno i da... Znači samo seks. Da islapi, onda u budućnost nema nikakvog smisla. To je samo hemija. To je samo bila hemija koja je vrlo brzo prošla. Tako da uvijek se moraju privući dvije iste osobe. Zato ja kod sebe, ako sam ja bik, meni najbolje uz meni ide bik. Zato što je to osoba koja voli iste stvari. Stvarno, to se stvarno tako se... Pod uslovom da si stabilna osoba. Tako je. To se stvarno tako pokazalo. Ja sam najbolje funkcionisala sa bikovima. Da, to jeste. Što se vas dvije u horoskopu? Vaga, sad sam tada ti kažem. Ja ne bih volila u životu da budem s vagom, poznajući sebe kako sam u vezama. Bože. Ali zato možda ta druga strana bi tebe razumjela. Apsolutno. Naš. Je li on isti takav i onda bi se mi dobro uklopile. Razumjela bi se. Pa možda. Teško, moraš samo to da kontroliraš. A sa Nemanjom što je bio problem? Nema problem. S Nemanjom jedino nije bio nikakav problem. Nego, eto, tako smo... Malo smo se jedno od drugoga. Udaljili, da. Koji od tvojih trenutno bivših momaka je bio idealan za budućnost? Sa kim si se od tvojih bivših momaka videla u budućnosti kao majka, kao supruga?
Pa, gledaj, da sam se vidjela s nekima u budućnosti... U tim trenucima zaljubljenosti, da. Ali ostala bi s njima. Baš zbog toga što se ne vidim s njima u budućnosti su bivše. Da. Da. Da, to je idealno. Dobro, sa svakim u tom momentu poželjela sigurno nešto više čime bila s njim. Tako je. Ali to je nastavno nevoj. Nego s vremenom se pokaže da nisu, misle, ne možeš ti odmah u 10 dana, e, ti si moj čovjek, to ja vidim budućnost, ali ne možeš, moraš osobu da vidiš u svim situacijama i kako će izreagirati i da li ako tebi nešto se desi, naravno da ćeš pozvati tu osobu, da li on spreman da ti pomogne i da li je sposobno da ti pomogne u ti trenucima, da li možeš na tu osobu da se osloniš. A ako si u problemu, normalno ćeš pozvati tu osobu, jer ja kažem, ja ne mogu da pozovem tatu. Moj muškarac meni mora biti tata, brat, prijatelj i dečko muž. Mora da bude full package. Muška figura. Tako je, mora da bude sve. I naravno da se nosi, da bude stabilan, ali to je jako teško. To je baš teško i ozbiljan teret mora da nosi. Kako je stabilan? Stabilan. Stabilan. Da si pokazala stabilan. Stabilan mora da bude. S obje noge na zemlji. Obe. Da, s obe. A što bi rekao, baš kad smo kod Stefana, Stefan je rekao stabilan. Što znači to? Pa provuče kartice. A kartice, da. Da, ali ja više volim kad je nego stabilan, brate mili. Da. Plastika, ajde, vidiš da smo prirodne. Malo prvo smo pomenuli Aneli. Pričalo se da ste imali isto ubijuću dečka. Koliko je to tačno? Jesmo, imali smo. Ona je bila s njim prije mene. Ono koliko sam ja upućena, godinu dana su bili skupa, možda malo manje, tako ja znam iz prve ruke. I oni su raskinuli, ja i on smo se upoznali nakon par mjeseci i krenuli smo u vezu. Eto sam tada pitam, da li je on raskinuo s njom zbog tebe? Ne, nije. Oni su raskinuli, on je bio slobodan par mjeseci i onda je mene upoznao. Da, ja sam čula na primjer da oni uopšte nisu bili u nekoj vezi. Pa gledaj, moje su informacije da su bili u vezi. Sad, koliko je to bila ozbiljna veza, ja ne znam, s obzirom da žive u dvije različite države. Ona u Sarajevo bila, on je bio u Hrvatskoj. Tako da sad to ne znam. Da ulazim u nešto dublje unutra, ne bih voljela da ne bi nešto rekla što ne bi smjela. Da. A postoje neke stvari koje znaš, ali koje ne bi smjela da kažeš? Pa gledaj, bilo bi stvarno glupo da mi da kažem da ne postoje. Da. Postoje, naravno da postoje. Pa mislim, pričali smo o tome. Pričom je šta je sve bilo. I razlog njihovog raskida i šta je to sve bilo i svašta nešto. Ali nije na meni. Stvarno ne želim da se još provlačim po novinama i o tome da se priča. Jasno. Dobro je što ljudi imaju sliku, pravu sliku nje na televiziji. Ko sam sada ja idem još da paprim, znači ljudi misle da ja želim još neku medijsku pažnju. Bruje portali o tome. A kako je Asmin Durđić izneo dosta toga o njoj. Eto, tvoje saznanja, da li se poklapaju sa Asminovim tvrdnjama? Čime se bavila, šta je radila? Pa u više informacije da poklapa se. Poklapa se. Da, da. Znam samo u periodu kada je ona bila sa mojim bivšom. Samo u tom periodu to je bilo prije, ne znam, 8-9 godina. Da. Tako da samo to znam. Ovo sad i znam nešto što se provlači da je to istina. Rekla kazala, ali ne znaš provjereno. Naravno, provjereno ne znam. Ne bih htjela da išta tvrdim, ali ju nikad nisam vidjela, nisam ju upoznala. Da. A također pričala si i za Sukija da je bila sa njim. A Sukija su povezivali s tobom. To znam. To znam. Ona je bila... Zapravo to je bila stvarno, to sam tekst kasnije saznala. Ona je bila djevojka od Sukija, poslije toga je bila od mog bivšeg i onda su Suki i on upali u taj problem neki i na kraju poslije mog raskida ja sam upoznala Sukija ne znajući za tu priču, uopće da imaju tenzije njih dvojica i onda sam ja tu ispala grbava, a ništa nisam imala sa tim Sukijem. Ništa. Samo su se upoznali. Da, i nekako mi je nevjerojatno da kažu da mi Suki platio zube i ja uzim bez zubi. E, da, to jeste. To mi je najjače. Suki ti plati zube, ja uzim sa mojim zubima i onda izađem van i sama svoj platim zube. Dobra, ajde. Hvala. Hvala. Mislim baš nešto pomogao. Ima i toga, ti si, na primjer, bila unutra, ali on si oglašavao napolj, pa pričao svašta nešto. To su ljudi koji, da, to su ljudi hoće tu medijsku pažnju, znaš. I onda vide i iskoriste maksimalno i neka im. Nema veze, mislim da su mi oni čak i pomogli. Da, pa jeste. Svi su mi oni zapravo pomogli. On je u nekoj od izjava rekao da te je on ubacio u reality. Pa to nije. Jesi vidjela tu izjavu? Vidjela sam tu izjavu, ali ne znam kako sam. Kako? Ne znam kako sam kad bi mene nazvao Miča na telefon i pitao me da dođem na razgovor. Da. Samo ne znam kako.
Gradi i manje pratit ćete putem kablovskih operatera širom Balkana. U Srbiji putem MTS kablovske na kanalu 146. Možda niste znali, ali vlasnik i direktor najveće produkcijske kuće na Balkanu, Saša Mirković, dobitnik je nagrade Beogradski pobednik. Naše glavno oružje je ljubav i prave vrednosti. Prijave za reality imanje šaljite na imanje@hiveproduction.net. Gledaj, stvarno ne znam, čovjek je oženjen, ima ženu, djeco i ne bih htjela više da se uvijem o tome. Nije okej, da. Svaka čast toj žene, koliko je tolerantna. Da. E, pa dobro, to da, sigurno. A pored toga, baš na početku emisije si rekla za te kompenzacije. On je čak rekao da si njemu tražila valjda da ti nađe nekog za kompenzaciju da ti uradi taj... Da sam, to je rekao, da sam to tražila. Pa nije naš. A on je našao. A vidiš da nije naš. Sad imam svoje koje sam uradila kod... Ja neću da reklamiram, ali... Da, okej. Znači to ništa nije tačno? Ne, nije. Kako ljudi tako detaljno pričaju o tome? Pa da, što više detalje izmisliš, to je verodostojnije. Može biti da sam nekada bih htjela zube. I onda, znaš, to kad kažeš tako, mislim, to nije ništa loše, ali onda se neko to predstavi onako kako njemu odgovara. I nadoda da sam ja baš tražila te osobe. Razumiješ? A mislim, svjesna se i sama kako funkcionira. Kako da ne. Kako funkcionira nešto. Ti kažem što više detalja napakuju. Na primjer, dođem i kažem nekoj osobi, ja vidi ove štikle, voljela bi da imam takve štikle. E, onda ona tebi ispriča, rekla mi da joj kupim ove štikle. Tražila od mene da joj kupim ove štikle. Ja, na primjer, sam mu rekla kako mi se sviđa. Razumiješ to tako samo nadodaju ili preformuliraju kako se njima odgovara u tom momentu. Dobro, gde je Ana, tu je i Janjoš. Sve je šokirala ta ona prepiska da je čovjek izašao da, možemo prostiti zbog tragičnog slučaja porodičnog, izašao da sahrani brata i tebi šalje poruke. Da. Da, gledaj, ja stvarno nisam osoba koja bi to pokazivala i ne znam šta, ali u tom momentu naša se Stanija pa je, ajde, naš malo da joj pripomognem. Ali da, to se desilo iskreno, me se ono šokiralo. Ne mogu da vjerujem da neko u toj situaciji katastrofalno, u najtežem momentu koji se može nekome desiti i ne do Bog nikome da se takve stvari dešavaju, ti meni se javljaš koju negotiviš, realno možda sam sad i zgodnija i sve to stoji. Naravno, zvao me samo iz jednog razloga. Gde si bio kad sam bila Niko? E, bukvalno, gde si bio kad sam bila Niko? A nikad nisam bila Niko. Pa dobro. A ti si zapravo njemu izjavila saučešće? Ja sam njemu, da, ja sam njemu izjavila saučešće na to. Ne, on se meni javio i ja sam njemu počela, ili ne, ne, da, ja sam njemu izjavila saučešće i on se on meni javio, tako je, tako je. A ti si normalno, znači nisi ti? Normalno, pa nisam ja, nisam njemu rekla i... Mislim, ne želim učiti da je dalje. Znam, ali ajde, zanima me tvoje mišljenje. Pa nije normalno to. Moje mišljenje je da to nije normalno, da ne znam. Da, to su neke stvari koje prosto su... I to su malo sad i teške stvari da se komentiraju onako kako bi ja iskomentirala da smo u četiri oka. Stvarno mi nije normalno to. Šest. Šest, da. Da, pa kada sam povezati niste. Polako, ima vremena, ići u meni sve tri kad bude krenuo mozak da se sređuje. E, dobro. Hoćemo da idemo na prvu rubriku. Može. Idemo na prvu rubriku za večeras, a to je Blitz Quiz. Iva, slušaj ovako. Blitz Quiz. Imamo, sve ću ti kažem tačno koliko, šest ekstremno inteligentnih pitanja. Ekstremno, u koje je uloženo, znači ja mislim da imamo ceo tim koji se bavio ovim pitanjima. Ozbiljno. I sad vidi, ti kad budeš odgovarala na ovo pitanje, mislim, ti znaš koliko je sramota. Malo pre smo pričale o nadodavanjima i ostalo. Ti znaš koliko je sramota da se obrukaš na televiziji. Znači ja te molim da razmisliš. Ozbiljno razmisliš. Znači da odgovoriš. Ajde, molim te. Prvo pitanje. Da možete pokrenuti posao vezan za svoj fetiš, kakav bi to bio posao? Da mogu pokrenuti posao vezano za moj fetiš, kakav bi to bio posao? Prvo, koja je tvoj fetiš, pa onda kakav bi posao bio? Pa moj fetiš su prsti na nogama. A kad bi mogla da pokrenem posao, pa ništa si snimala bi prste. Ne, tvoji fetiš su znači muško stopala. Ne, moji prsi. A ti imaš fetiš na svoje noge? Pa mislim na lijepe noge. Na lijepe prstiće. Prstiće. Meni je to jako bitno. Znači posao sa prstićima neki? Pa onako, volim lijepe ruke, tanke, volim lijepe prste, uredno to sve. Znači šta, manikir, pedikir? Pa, joj, mislite... I nadzorna kamera.
Da, bukvalno ne to, nego baš sam razmišljala. Od svog fetiša da napraviš biznis. Pa to ti sad kao govorim. On si snimam stopala i prsa. Jesi ti naplaćaš. Znaš ti koliko ima fašista kao ja? A ne vidi se faca. Pa ne vidi se, samo se vide prstići. Mi zaradila na svem predivnim prstićima, ozbiljne pare. Nije nešto od prstići ti po imbi. Ova jedan mi je malo ozlijeđen. Ali su lijepi. Jesu. Koja je najgluplja stvar oko koja si se s nekim posvađala? Da kažeš najgluplja, ovo je stvarno glupo. Najgluplja stvar oko koja sam se s nekim posvađala? Ne svađam se zbog glupih stvari. Ja se generalno ne svađam. Parking. Parkinga? Pa da. Nije parking, nikad sam se svađala oko tih malih stvari. Kod mene moraju biti velike stvari da bi se svađala. Da, ali velika stvar nije glupa. Nama treba glupa stvar. Pa nemam glupe stvari. Čekaj, samo ajde nešto kad sam bila možda mlađa, oko čega sam se posvađala. Sad ćemo se posvađati. Sad ćemo se, sad posvađamo. E, sad smo se posvađale. Lik u horror filmu. Kako bi izbjegla smrt? Znaš kako ona glupa čepavušenja? Samo mi kaži da se sve penjala na sprat. Ne, otišla bi u podrumu. Ovo je još gore. Još gore. Ona sebe sahrani. Čekaj da se završi film. Čekaj, samo malo kona, znaš kad mi nabode, oni se likom izvodi. Kako bi izbjegla smrt? Da, da. Pa možeš mi neku da scenu? Pa eto, jurite ubice i ulaze u kuću i ti da ideš na sprat, gde ideš? Obično vrište, idu na sprat, gde ćeš, kako ćeš sprat? Debre, glavom od prozora i biješ van. Ako već moram ići u kuću. Glavom prozor padneš u nesvest, šta ti Bog da? Gde, pa Maja Marinković prvo Maju pusti neka odvali od prozora i onda ja istrčim za njom. Koja je najluđa glasina o sebi za koju si ikad čula? Najluđa? Da, najluđa. Da kažeš, Bože me sačuvaj. Najluđa. Misliš, najgluplja, najluđa? Sve, onda kažeš, Bože, niđe ne znam. Ona najgora, jel? Da. Pa, brate, meni najgora je da sam starleta. To mi je najgora ono glasina. Zašto ja od malena radim. Imala sam svakojake poslove i stvarno se brinem samo za sebe. Čekaj, da ti smatraš da je starleta isto što je prostitutka? Pa, ne smatram. Prostitutka naplaćuje, a starleta je osoba koja ne radi ništa, nego generalno gleda... Ja sad ne znam što je starleta u pitanju. Plačka, prostitutka naplaćuje, a starlete uzimaju na kompenzaciju. Šta gore? Si upravo nje? Kako je ona? E, stvarno! Znači, ja vidim da ćeš ovo druženje nastaviti na kafi posle. Hoće da se posađemo sada zbog ovo što se zove. Pa da ima čisto nešto zbog čega da se posađe, da mi navede da se vratimo, da ubacimo. Zato što sam ja u najavi rekla Iva Grgurić starleta. Zato što važi... Jesi rekla? Da, zato što važi... A slušaj, zato što imaš... Sad ću da napusti emisiju. Ne sađam se ja tako... Ne. Zato što imaš, znaš, fizički izgledaš kao starleta, u smislu negovana, operacije i sve to, to da. Znači, starleta je pozitivan smisao, jel? Pa ja te gledam kao pozitivna devojka koja vodi račun o sebi, ali, na primjer, ako je... Pa, realno gledam ja i zapravo prava definicija starleta je zvijezda u usponu, što ne znači ništa loše, razumiješ? Ali ovdje ljudi to gledaju i zapravo ne znaju pravu sliku toga. Ljudi ovdje oskrnave... pravi naziv i starlete. Razumiješ što uopće? I onda ti kada te neko pita da li si starleta, ti kažeš gde? Da, bukvalno. U kom kontekstu? Da, u kom kontekstu misliš starleta? Jer ja sam premislila da su starlete poznate lično, da su devojke koje su VIP devojke, koje su ultimedijalne. To i jeste tako. Ultimedijalne, da. To i jeste tako. O, zapravo si ono ti u pravu. Starlete rade na kompenzaciji. Da si mi je starleta. Eto. Otkrojenje. Iba Grgurić ima život i laž. Dobro, idemo na sljedeće pitanje. Kakvu čudnu naviku imaš, a za koju niko ne zna? Čudnu naviku koju imam, a da niko ne zna? Šta sam imala prije čudnu naviku? Pošto više ih nemam. Pa dudala sam prste. Kao mala. Do koje godine? Do 16. Ti si nju zeznula. Pa ti si ga baš, ali ja do 10. I ti si! Tu carici, kak ti je bila, dobro? Bolesice, bre. Do 16. I onda su me morali izblamirati pred nekim dečkom da prestanem i onda sam prestala. Dovela sam jednog dečka kuću i onda su se pripremili da me izblamiraju i izblamirali su mi, boga mi više se nisam vidjela s njim. Ali da, do 16. Pre našla dečka nego što prestao. Si za prst. Prvo naša dečka ima preslazi za prst, pa dobro sve. Ali dobro, šta da radim? Zato morate da gledate cijelu emisiju da biste skapirali kontekst. Znači, definitivno mora. Da možete da budete životinje na jedan dan, šta biste bili? Konj. Konj? Da. Definitivno. Konj, da imam nekako tu slobodu i moć i to nekako...
konj i ja smo nekako, to je to, sloboda, elegantnost, profinjenost, ljepota i ne znam... Dostojanstveno. To je to. Stavimo, karizma, to je to kad vidiš konja, ono, sise, mm-hmm. To je to. A voliš da jaš? Obožam jašem, da. Imam a konja? Svog. Imam svog konja. Aha. Ali ona je... Ja sam osjetila sam da će doći to bilo, znaš? Ma ti je zna, pa vas je tista. Imaš svog konja, stvarno, ja sam odvojila da imam konja, ali nisam trebila da mi kupila da ga stavim u garažu. Da? Da. Nemaš konja, jel? Ne. Ja baš mislila ovo je biše da ti... A, ima ih više, a imam ergelu toga. Ergela je to, bravo. A si našla s kim, a? Dobre. I poslednje pitanje, čekaj. Kad bi boje imale ukus, koja bi bila najbolja? Koja bi bila najukusnija boja? Pa ova, definitivno. Misliš roze? Da. Mi je nešto žuta. Žuta? Pa, asocijera mi vratno na limun, pa zato. Limun ti je dobar. Pa kogoda je probao limun mu se ono napravi pacu. Mama kaže da smo mi posebne. Posebne? Mm-hmm. Znači, možeš cijeli i limun? Da je biber stavljam u usta. Sve stavljaš u usta? Mi smo posebne. neka. Evo je. Neka. Odlično. Hvala. Idemo na sljedeću rubriku. Udar sedme sile. Sad živiš. Devojke su me šutirale i gazile po glavi ispovest Ive Gregorić. To si pričala kao klinka da su te... Da, ne. Da li se ti nekog tako malo tretiraš? Ne. To mi je škola osjećaj kakav sam ja imala da to stvarno ne bih htjela da iko to doživi. A zašto? Zašto je bilo tako? Ono, baš je bilo maltretiranje cijelu osnovnu, ajmo reći srednju školu. Ne znam, žene imaju verziju nada mnom. Ja sam uvijek voljela družiti više sa muškarcima. I nekako su mi oni prijali. Zato što ne mogu da sjedim i da ogovaram. Nikad ne volim da sjedim s nekim i da ogovaram. Čim vidim da neko ogovara nekoga, znam da ta osoba će ogovarati mene kad ja ustanem. I onda ja se pokupim i kažem, ljudi, meni ovo ne prija, ne volim kad se ogovara u mom društvu i pokupim se i odam. A generalno se u ženskom društvu od ogovara dok u zadnje vrijeme muškarci više ogovaraju od žena. To ja ne mogu da vjerujem. Sad moramo da se družimo sa ženom. Ali, naprimjer, nas ne možemo da se družimo sa svakom ženom, ali evo, ovaka neka priča je meni uvijek to. Bi je ugovarala, tako? Da. Uvijek kad je zezancija i to. Znaš, da se prozivamo. Tako. Da se prozivamo. Da, zato što nemamo iskustva. Zato što uglavnom su žene iskompleksirane i ljubomorni jedna na drugu. A ovo ti je razgovor pozitivan. Ovdje nema komplekse i... I ja generalno volim da sedim sa osobom gdje ću nešto da naučim. Ćete putem kablovskih operatera širom Balkana. U Srbiji putem MTS Kablovske na kanalu 146. Možda niste znali, ali vlasnik i direktor najveće produkcijske kuće na Balkanu, Saša Mirković, dobitnik je nagrade Beogradski pobednik. Naše glavno oružje je ljubav i prave vrednosti. Prijave za reality imanje šaljite na imanje@highproduction.net. Kako komentarišeš cyber nasilje? Kada pričamo o tom školskom, ajde sad imamo i cyber nasilje koje dosta utiče i na omladinu. Pa, nažalost, eto, to nasilje sa ulica prebacilo na cyber nasilje i ima jednaku težinu kao i fizičko. Jer nekad to mentalno nasilje je možda i gore, zato što fizičko nasilje prođe, ali mentalno nasilje ostaje i uvijek će tu ostati, jer to svi vide. I svi to vide. I ostane ti, ne možeš da obrišeš neki komentar. I svaki puta ti neko pošalje. Naprimjer, ja sad to vidim, ali meni još 10 ljudi to pošalje. I onda ti znaš da je još to 10 ljudi vidjelo. Ovako, ako te neko istuče na ulici, to ti samo doživiš i možda potisneš to negdje u sebi. Uh-huh. A ovako svi to vide. Pa nekako i prođe rane ili bilo što, u glavi ti ostane i dalje. Ostane ti to sve. Zapravo, generalno, kad bi svi mi krenuli od sebe, da budemo bolje osobe, da poradimo na sebi, toga više ne bi bilo. Smanjili bi to bilo nasilje na ulici ili cyber nasilje. Mislim da je to stvarno nešto najgore što a možete priuštiti nekoj osobi, a sve će vam se to vratiti. Da li na vama, da li na vašoj djeci, generalno sve se vraća. E tako. Sad je bacila kletvo na sve vas, sve će vam se vratiti. Da li na vama ili na vašoj djeci, lepo rekla žena. Ne, bacam kletvu, nego to je stvarno tako. To je stvarno tako. Ja volim da kažem da to vezano za to cyber nasilje, stvarno, to na mentalnom nivou je dosta teže pada, pogotovo omladini, jer negde fizički se strada nekako, dođe do tih fizičkih povreda. Kada je cyber nasilje u pitanju, nekako oni sami sebi naude fizički.
koliko imamo samo naslova deca da izvrše samoubistvo zbog sajber nasilja? Naravno. Pa evo imamo i od Janjuša brat, nažalost. Da. A ti si, na primjer, nekog koga su ljudi prozivali i sajber nasilje i fizičko nasilje. Da. Kako si se ti nosila to? Doduše, sajber nasilje, nisam uopće to shvaćala kao nasilje nada mnom, jer ja to stvarno ne čitam. Baš sam nekako, što se toga tiče, striktna sam da ne čitam čak ni komentare ispod mog posta. Već mi javlja moja vjerna podrška šta trebam da obrišem. I onda ja odem, vidim i obrišem. Vjerujem, ni da me takne. Stvarno, to me ne dotiče. Ali neke osobe koje nisu prošle ovo što sam ja prošla, osjetljive su na to. I stvarno morate paziti kome šta pišete, jer nikad ne znate kakve posljedice vaš komentar može napraviti i može utjecati na druge ljude. Jeste. Jer možda je sad nekome smiješno što će da napiše neku glupost, sad neću ni da kažem šta. Ali ta osoba možda primi to ili je možda baš toj osobi taj dan de i ti sad dolivaš ulje na vatru. Tako je. A i pritom ta osoba koja to piše već dovoljno govori koja je i kakva je ta osoba, koliko je nesretna, da ima potrebu da sjedne, uzme laptop ili mobitel ili ode na kompjuter i napiše takav odvratan tekst, govori više o toj osobi nego o osobi kojoj je taj tekst namijenjen. Tako je. Si čula, Slavice? Sram te bilo. E, dobro, idemo na sljedeći naslov. Kratko, samo da pozovemo naše gledalce da odmah sada odu na portal hype.tv.rs. Upravo je izašla još jedna ekskluziva. Iva, u posljednje vrijeme, znači na hype-u samo je ekskluziva. Stvarno? Zašto je s ovim ljudima? Verovatno što znaju da mi, kod nas nema te cenzure, nema pakovanja. Kod nas, kako kažeš, tako je. E, to je istina, da. Jeste. I stvarno su, kod vas gosti su stvarno otvoreni, iskreni. Ali to je sve do vas. Da. Vi tako pristupate vašim gošćama i onda se one otvori, to je baš... Zato što je nama, evo konkretno, znam da je tako za sve kolege, ali konkretno meni. Meni je važnije da ja imam saradnju, i to je tako uvijek bilo i prije što smo došli na hype, umjesto da dobijem taj klik. Tako je? Da. Zumeš? Jer ti ako meni kažeš nemoj, oni ti dobiju, ja neću, a zato što znam da ćeš sutra opet da se meni obratiš za saradnju. Tako je, bravo, da, i naravno to ljudi cijene kod vas. Apsolutno. Ali zato kad pravimo lom, pravimo lom. Da, pravimo, naravno. Video je taj svet i nije mu se svidio. Ivo Grgurić je ostavio beogradski biznismen, njegovim roditeljima je smetalo. Da li je Nemanjinim roditeljima smetalo nešto vezano za tebe? Pa generalno ne. Otkud naslov ovaj? Pa ne znam, to je neko... To je možda neki izvor. Da, neki izvor. Generalno ne, nisu petili toliko njegovi roditelji. Nisu mu ništa protiv mene, čak smo i bili u dobrim odnosima bili. Ostala sam u dobrim odnosima i sa kćerkom, sa njegovom sestrom, blizakinjom. Stvarno smo super, tako da nisu imali problema. Nisam imala problema s njima. Nikakve tako. Da, a nekako to, evo ovaj naslov me posjetio, često sam pričala o toj podršci roditelja. Konkretno ti si imala problem sa porodicom Karić koja te nije podržavala. Kako je to, naprimjer, kako si se nosila s tom, evo, devojka si, mislim, gledaju nas i devojčice i devojke koje su možda u sličnoj situaciji. Kako se nositi s tim da, naprimjer, njegova porodica smatra da ti nisi dovoljno dobra za njega? Pa ne, prvenstveno ja i on nismo bili apsolutno u nikakvoj vezi. To ne može se to zvati veza kada ja i on nismo imali odnos, bi imali možda par puta poljubac i to je to. Druga stvar, ja, kako da ja znam što se njima ne sviđam, možda zbog toga što sam ga ostavila, pa onda... Znaš, nekako... Kako ga ostavio? On kaže da je on tebe ostavio. Nije on mene, ja njega. Kako? Pa dobro, ne znam, možda da se okrene... Ne znam, stvarno. Možda ti si ostavila Stefana Karića, nije on ostavio tebe? Pa vjerojatno, ne znam, ako... Ja sam isto zaboravila. Kao morat ću da vratim snimak. Morat da vratim, pa ja isto sam... Zamisli kada mi... Toliko mi je nebitno da sam zaboravila. Evo, sad iskreno ti kažem. Znači, ono, bukvalno kad mi neko kaže biviše ti je, nije mi to biviše. To mi nikad ne može biviše. To je simpatija kad sam bila ono kao dečko. To je bilo onako samo nešto, zatvoren prostor i gurali su nas da budemo kao... Neka tvoja osoba u zatvornom prostoru. Pa, i koja je trajala šta, nedelju dana. Ljudi moji, pa jel vi nekog smatrate da nedelju dana... Od toga Romeo i Julija. Pa je zato što je to bilo interesantno za vani, za publiku. Tako je. Da li smatraš da je Stefan Karić tvoja greška u realitiju? Da je moglo bez toga? Ja apsolutno ne smatram... Da je moglo bez toga? Da je moglo bez toga, moglo je, kako ne. Ali opet vidiš da je trebalo da se pokaže ko je kakav. Trebalo je. Iva Grgurić je raskinula ugovor sa Pinkom. Nikada se ne bih vratila među taj šljam. Raskinula ugovor, prošao mi je ugovor istekao. Generalno, nisam ni dobila svoj ugovor.
pravi. Moj pravi ugovor uopće nisam ni dobila. Tako da ne mogu da kažem sam raskinula ugovor, jer ga nisam ni dobila. Ali ovaj... A kaži pravi, što si? Bilo je više ugovora? Bilo je više ugovora, da. Aha. Bilo je više ugovora, samo što nisam dobila pravi. I na tu ću se zaustaviti. Da li nešto da pričam? Da, da. Nekako, s te strane mi je malo lošije iskustvo. Da. Ajmo na sljedeću rubriku. I ovo smo svi čekali. A to je tantaradan. Sljedeća rubrika, Blizazov. E pa sada, naši dragi gledalci i kamermani, spremite nam total. E, hvala lepo. Sad Iva će da nam uradi sklekove. Pošto ti kidaš u teretani, jer mi svi gledamo, a muškarci pare oči na tvoje snimke i slike iz teretane, da vidimo sklekove. Koliko možeš lepo sklekova da uradiš? Pa gledaj sad, pošto sam ovako ovim štiklam probaču koliko god mogu, ali kako ćemo mi sa bubicom? Ja ću da ti držim bubicu. Da li možeš? A čekaj, možemo čučnjeve? Ne. Pa čučnjeve možemo vas pomad raditi, znači nemojmo zezati. Ajde. Ti si multitalentovana i multipraktik i hajde da ti pokažeš da ti to možeš. Rekla si samostalna. Pa ne, ok, mislim, normalno za ovo te treba, ovo moraš biti samostalna. Nije samostalna, treba mi ja da držim bubicu. E, ja i opet nisam samostalna. Žena za sve. U haljini i u štiklama radi sklekove. Ajme. Možeš da ćete znaš da sam pod upalom mišića. Čekaj, aj sam malo. Iva, ko na povocu. Drži ovo. Pridrži sve. Ajde. Uuu, to je to. Muški, spremite se. Jedan. Nemoj da mi pomažeš. Tri. Četiri. Pet. Šest. Neće moći 10 sigurno. Sedam. Sad će jedan da proradi. Osam. Dva. Devet. Deset. Bravo, bravo. Ovo je bilo top. Maco, odlično si. Fantastiko! Ja kažem žena za sve. Na početku smo komentarisali kako nam je bez veze da gledamo storije bivših, jer su svi mučeni, tužni, propali su. Koji tvoj bivši najviše propao sa izjavom sve? Ali Sanja, još su svi bivši lepi. Pa lepi su bili. Bili su propali, rekla. Ali koji bivši najviše propao? Koji bivši najviše propao? Pa to ne sam da kažem. Zašto? A pa to ne sam da kažem. Ajde. A ne mogu, ne mogu. Znači stvarno da me razočaš. Zato što će još ću ga u kanali. Već koliko jedan propo mučan i koliko ću ga još. Ne mogu toliko da mu na muku sjedam. Jel baš toliko, a? Ne, baš toliko. Znam ko je. Znam ko je. Znam ko je, da. Idemo na posljednju rubriku za večeras. Ćemo na drugu posljednju rubriku. Yes. Jel ti dosta? Dosta. Mada mi možemo ovako dosta? Možemo, bukvalno. Da. Idemo na posljednju. Rubriku zove preposlednje rubrike večeras. Odnos sa Markom Đedovićem. Kako komentarišeš odnos Marka Đedovića i Anđela Rankovića? Mood, upali mood. Kako? Prečudno. Pa mislim, svi mi znamo ko je Marko Đedović i s koliko visine skakao s mosta i zbog koga i to sve. Ali ovaj... Pa šta? Pa nekako imaju simpatija. Misliš da bi Anđelo... Da imate, što se kaže, afinitet. Pa nikako, ali ne djeluje mi Anđela. Pa ni meni. Ali svi komentarišu, ali meni baš ne djeluje. Dobro, to što svi komentarišu, baš zbog toga možda ni ne vjerujem, zato što svi komentarišu. Da. Ali da mu se ne sviđa Anita, moje mišljenje da mu se ne sviđa Anita. Sad možda mu je sa Markom interesantnije, jer uvijek normalno da muškarac mora imati nekog prijatelja. Ti si baš dosta toga zamjerila Đedoviću. Ti si rekla da je Đedović jedna od osoba koja ti je baš zagorčala život. Ne možemo ni niko zagorčati život, nego je Đedović pričao je dezinformacije non stop. I onda, znaš, to opet ide u eter i ljudi me tad nisu poznavali. I onda poveruju, da. Poveruju. I onda on, znaš kako govori, ja znam ovo, ja znam ono. I onda još su upetlja 3-4 osobe, nadovežu se na te dezinformacije, pune. To ispadne kao stvarno da je. Da. A ja tamo, znaš ono, među vukovima, brate, ne znam, nisam znala tad ni da beknem. Jednostavno, cure, zaključak je da je dečko stvarno bolio, da je bolestan i da ima previše gnjeva i mržnje zbog nekoga i nečega da to iskaljuje na drugim ljudima. I to je taj koji je nasilnik. On je nasilnik, on je verbalni nasilnik. I to je to. Da li možeš da kažeš da je on osoba koja te najviše zla nanela tokom realitija? Pa on i Tara, da. Kablovskih operatera širom Balkana.
u Srbiji putem MTS Kablovske na kanalu 146. Možda niste znali, ali vlasnik i direktor najveće produkcijske kuće na Balkanu, Saša Mirković, dobitnik je nagrade Beogradski pobednik. Naše glavno oružje je ljubav i prave vrednosti. Prijave za reality imanje šaljite na imanje@hiveproduction.net. Šamiona? Ne znam šta bi rekla luda kuća, ne znam, nije mi uopće, ne idu mi jedno s drugo. Da li smatraš, a Stanislav, da li je Stanislav tvoj tip muškarca? Mogao da bude, da ga nisi upoznala ovako u realityu, ali van da ga vidiš. Ne, nije mi, nema mi harizmu. Stanislav, malo je previše okej, normalan dečkić, ali nema mi harizmu. Meni ima harizmu kada gledam u ringu, onim na YouTube. A u ringu, jel? Pa on je MMA, da. Da, nisam. Kada gledaš tamo, onda je Boga mi vrlo harizmatičan. A možda ima ovako u van reality, možda sa cijelija. A zato ima harizmu. A da, vidiš ti to. Vrlo harizmatičan. A ti bio harizmatičan u hotelu sa Majom? E, pa to ne. Ne? A u kupatilu? Ne, kažem u ringu, jer ja pratim MMA. A ti pratiš ga? Da. Pa zašto su goli se tamo? Zašto su goli u gaćicama? Jest. Okej, a što si rekao za Mionu? Imaju lepo pozdine, običu su jedni na drugi. Što si rekao za Mionu? Za Mionu i Ša? Šta si rekao za njih? Pa šta da kažem, Ša je lud po sebi, pa je lud, a ona igra reality. Ozbiljno ima ovaj... nema toleranciju, nego ozbiljno može da glumi dosta dugo. A sunili su nju, ali su je pocenjali. Jel jesu? Pa da, da je kao mi ona kaki. Gledaj, ona stvarno u mojoj sezoni je bila Kasper. Ne, bila je... Fikus. Bukvalno. Niko je nije doživljavao. Doživljavala je jedino Mima Živkovića. To njih dve čak si pričala da su u nekom kao malo bližem. Ali realno tada mi ona i sada... Pa dobro, vjerojatno je trebao neki period da shvati bit realitija. Trebao je da otrđe... A šta je bit realitija? Da bude nasilno s muškarcem s kojim ne želi? Pa za nju, vjerojatno da. Da li smatraš da će to da je pomoglo u karijeri? Naravno da ne može nikome pomoći u karijeri kad prave idiota od sebe. Pa da li smatraš da ima karijeru sad? Više nikad neće imati karijeru poslije ovoga. Ja ne znam ko će njega... Mislim, ja bih voljela da ima. Ali negdje, iz moje perspektive, koliko se on jadan sam uništio, to je prestrašno. Sam sebi se ne gleda. Sam sebe, ali zbog koga? Zbog osobe koja ga ne cijeni i koja će ga jedva čeka da izađu van da ga blokira. A on kao da je svjesan toga? Ja mislim da on svjesan toga. Pa on je svjesan toga, ali on ne može da kontrolira. Ne može da kontrolira sebe i svoju emociju. Da. Ko zna da je to prava emocija? I stvarno može dugo da traje. Mislim, dugo može da čeka. Svaka mu čast. Uporan je čovjek. Idemo na posljednju rubriku za večeras. To je Show Blitz. Da li ti smatraš da si hrabra? Jako hrabra. Sad ćemo da vidimo. Vreme je za Show Blitz. Da vidimo koliko je Iva hrabra. Znači imaš taster. Na jedno pitanje imaš pravo da Zvonko Spasić bude. Dobro. I čim ti pritisneš, ti na taj način prekidaš emisiju, mi odjavljujemo, tu se ispoznamo. Ne, na pitanje Marinko, čuj mene Marinko, Zvonko, spas. Idemo ovako. Prvo pitanje. Da li je istina da je razlog raskida sa Petoševićem abortus? Ne, nije istina. Da li je istina da si u najtežim trenucima svog života pomišljala na suicid? Nikad nisam pomišljala na suicid. Znači da ne? Ne. Da li je istina da te je Suki zvao nakon realitija? Nije istina. Ne. Da li je istina da si bila u psihijatrijskoj ustanovi? Ne. Još uvijek? Još uvijek, da. I posljednje pitanje. Da li je istina da nisi dobila nagradu iz realitija? Da, ne. Znači, nema objašnjavanja pola da, ne, da ili ne. Ili taster? Da. Ili taster, da. Da, ne, da, ne. Marinko! Marinko! Zvonko Spasić. Tako ga zovete. Ovo je Marinko. Ma ne, Marinko je samo večeras. Da. Ja mislim stavno. Hvala ti puno što si bila naš gost. Se treniralo malo, a? Nego, sad je u fullu. Ja mogu zamisliti kako pucaju šamari kad tebe neko je znajvira. Fuuu. Ne bila im u koji. Ne treba mi čaša za to. Da, nema čaša.
To je brez da... Kakve čaše. Da, to je za smrtnike. A hvala ti puno što si bila naša gost. Hvala vam što ste me ugostili, stvarno sam uživala. E, i mi smo isto uživali i jako nam je bilo prijatno. Prvi put u Šoublizu, ali ne i posljednji. Ne i posljednji. Ne, tek ćemo se mi vidjeti. Hvala, ovo je bila super emisija. Naše gledalce bismo podsjetili da nas gledaju svakog petka u 21 čas. Ne zaboravite bosanski kanal Hype TV BiH i obavezno ekskluzivne vesti na našem portalu hype.tv.rs. Ukoliko ste propustili večerašnju emisiju sa Ivom, vatrnom Ivom, i kako se ona snašla u našem blizazovu, neću vam ništa reći, pogledajte na YouTube kanalu Hype TV i ne zaboravite da se pratimo na Facebooku, Instagramu, Tricu, ostanite uz nas. Onu lampicu neka onaj surovi mod. Okej, evo jasno. Dobro. A čao. Ćao. A šta, kažeš da ja nisam? Njen dečko prvo nije plav, nego smeć. Ja ne pričam konkretno. Prvo cura, ja nemam dečka. I sad smo saznali da Iva Gregorić nema dečka. Koja je najglupija stvar oko koje ste se... Bože me sačuvaj. Ko šta iz muze pije? Stava mi se smete! Oj, ti je rekla! Što se smete? Sram vas bilo! Kada si te zoveš? Sram vas bilo! Vaša prljava mašta mene ne dotiče. Čekaj, recimo da pozoveš gore onda. Sad mislim da sam u skladu sa svojim uvjetilom. Da vidimo. Skini se, bro, same smo sad mogli. Da, sad možemo. Prostitutka naplaćuje, a starlete uzimaju na kompenzaciju. Šta gore? Si upravo nje? Kako je ona? E, stvarno, znači, ja vidim da će se ovo druženje nastaviti na kafi posle. Hoće da se posađemo sada zbog ovo što se zove. Pa da ima čisto nešto zbog čega da se posađe, da mi navede da se vratim da ubacimo. Ne, zato što sam ja u najavi rekla Iva Gregorić starleta, zato što važi... Jesi rekla? Da, zato što važi... A slušaj, sad ću da napusti emisiju. A voliš da jašu? Obožam jašu, da. Imam konja svog. Imam svog konja. Ali ona je... Osjetila sam da će doći to bilo, znaš? Ma ti je zna, pa ali je tista. Znaš svog konja, stvarno, ja sam odvoj htjela da imam konja. Ali se gleda mi kupila da ga stavim u garažu. Da? Da, da. Nemaš konja, jel? Ne. Ja baš mislila ovo je biši da ti... A ima ih više, a ima Mergela toga. Mergela je to, bravo, dobro si. Znaš si našla s kim, a? Mama kažem da smo mi posebne. Posebne? Sve će vam se to vratiti. Da li na vama, da li na vašoj djeci, generalno sve se vraća? E tako, ja sam je bacila kletvu na sve vas, sve će vam se vratiti. Da li na vama ili na vašoj djeci, lepo rekla žena. Ne, bacam kletvu, nego to je stvarno tako. To je stvarno tako. Meni ima hrizmu kada gledam u ringu, na YouTube. A u ringu, jel? Pa on je MMA, da. Kada gledaš tamo, onda je boga mi vrlo... A možda ima ovako u van reality, možda sam cijeli... A zato ima hrizma. Da, vidiš ti to. Vrlo harizmatičan. A ti bio harizmatičan u hotelu sa Majom? E, pa to ne. Ne? Ako patilo? Ne, kažem u ringu, jer ja pratim MMA. A ti pratiš ovo? Da. Pa zašto su goli si tamo? Zašto su goli u gaćicu? Yes. Aaaa! Kao aaaa! Idemo? Samo proti dim. Pa Ivo, ne ide to tek tako lako. Kako ga duvam? Ne zaboravite bosanski kanal...